Ne kad je zova kao kriza. Ne, ali... Ne, ne, da, hoćeš mi pomoći, gledaj, ne mogu. Šta ne možeš? Nije por, gle! Isto, daj vozi, ajde. Panis. Upali auto, vozi. Bravo. Ali znaš kada je bude fora, kada uopće nisi skužila zašto ti se ugasi, jel? Zašto? Aaa, pa kako je malo voći kada ti ne mogu, ono? A jebi ga. Ha? Ja da malo više gasa. Nisa. Da. Već vidim da ćemo sad veli imati. Imat ću minutirano na kameri kak se zove kad si ovaj futala u školu. Evo, djeca su 10 bodova. Shit, nisi 10 bodova dobila. E, ovo ti je barem 20. Da. Još i dena, to je bilo 50 bodova, 50 bodova sve zajedno da si kupila. Imaš li kartu? A, tebe. Zašto ne? Wow, gle noge, wow. Evo i crkvica. Crkvica, kako se to zove zapravo? Kapelica. Crkvica. Si nazvala ovu, kak se zove? Neću mi stilaći. A kam idemo mi? Auto! Auto krebove! A kurac! Imala si onaj isti. Da ja kad se gasme na posao. 6:10. Evo ti još 25 bodova. Mi bi mogli to radi. Vidi kad si mene na zvone 6:00. Da. Šta? Sad opet, Isuse, auto, kamion, ljudi, šta ćeš sad? Evo imaš, e imaš u petu ćeš uzeti, vidim. E, ali znaš kaj, ti stvarno imaš da neki poriv da to sve mora biti brzo. Staj, jebeno stisni kočnicu, čovječe. Kaj? Da stisni kočnicu, ako nešto ti ne znam, ništa ima. Da. Jebeno. Kako je ti? Kako se sad ovaj našao vozi tično? U pičku materiju. No, šta ovaj stvar? Šta stvar? Dobro, imamo sve evidentirano. Kad ga pogodiš, rećeš da je vozio spred spora. E, vlakić. Smislio sam da ja skužio vlak. Možda traži neku kuću, ili? Ovo označava vlak, Max. Ne! Tu se zaustaviš. Jebite, sad će nam vlak proći. Kim mi će ovaj motorist proći? Meni se čini ko da hoće. Šta? Nema oče ko da će proći. Hoće. Aha. Motorist ne drži u silu. Samo u silu stavio. Zašto? Na preču. Vlakić. Vlakić. Sad ne znam koja će strana doći. Me tako voliš? E, ali to srednji prst. Aha, hoćeš prstom pokazat, ajde. Da se kaži prst. I nokte. A fakat je lud jebota. Puti taj prst. Jel imam neko prst? Da. I nokte. Jebota, malo pre tamo treba sam staviti svjetlo. Ne, treba sam staviti svjetlo. Ja znaš da jesi. Hmm. Da mu stavite svjetlost. Svjetlost. I da stavite svjetlost. Ne su sad skupa. Divlak, divlak. Vlak, vlak.
Iza nas isto ima nekog... Znači biti jedna zanimljiva snimka. Vrlo, vrlo, vrlo zanimljiva. Evo, kaj ćemo fakat? Idemo u Zaprešić i šta ćemo? Da. A ne, zapravo ću još nas ne znaš što je. Sad jedna zapina mene. Zašto? Znači nemam dečka. Zato što imaš dečka? Dečka je strajna. Ha, ti danas ostaješ kod mene. Daj, nemoj se rati. E, imaš na zubima toliko huža da je to... Nemam. Imaš, imaš na prednja dva, imaš crvenu. Ama trebaš me ikriti. I da li nešto? Staviš ovako. Ima li? Ne, ne, nemam sad snimat. Vlak, vlak! Aaaa! Vlak! Ua, to je moje. Kuš je već imam vlak. Jel da je ne sve idemo u Zagreb danas? Ajmo sad odmah u Zagreb. Imamo. Kaj ćemo tu? Zašto? Pa šta ćemo u Zagrebu? Kaj ćemo tu sve idemo na neku kavicu, kaj? Zagreb, Zagreb, nešto Zagreb. Pa što biti ja mogu probati? A, ti si to ponovila već. Od jučer, ovaj drugi put. Šta ti želiš? Ko želiš ići? Ko želiš ići? Ko želiš ići? Tun, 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 tun. Šta želiš? Šta želiš? Kam želiš ići? Kam želiš? Da. Kam želiš ići? Tako sam ti rekla, ostat ćemo tu zajedno. A kaj ćemo tu? Ne, onako se gledam, zašto ona ide? Al sve što trebaš napraviti se gledati tu traku kod Bože. Pa vidjela sam, nisam sam. Okej. Okej, okej. I šta ću lijepo ovo sve snimiti, onda ću ovaj, moći to gledati doma kako ovaj. Da, moći ću gledati kako se izvozimo prema Zaprešiću. Sve. A ti bi ti išao danas, da prako si ono želeo izvati? Ja bi otišao posuditi neke stvari, ako tu ga bi otišao bi vani. Ani. Imaš fucking 30 godina. Ne, ne, nemam 29. Nemam mi govori to kako se što je. Da, ovdje je rako. Ti bi otišao posuđivati stvari, da bi mi otišao vani. Tako je. Jesi ti normalno? Da. Užas si ono. Ko Grčka? Da, ne. Dobro, ne, više ti se kaže kao Grčka, ne se kaže kao Hrvatska. Tako. Dobro. No, možda. Pa prijatelj što sam ti odpao. Tako treba, da. Posudi pare i onda daj povrati. Ne, vrlo sam ovdje. Da ja snimam već skoro 9 minuta filmići, a meni je baterija na 3%, kako je uopće izdržalo? Znači, ti imaš minus 20.